sad? 6:15. O, ja sam trebao biti posle. O, jebki. Čisti bi dosa. Iako ću vas još pričali tome. Ja sam zaspala. Kako sam dođu danas? Čisti bi mora doći na posao. Mora doći na posao, ba. Ti to sidiš. Sa šatom ovdje. Moraš poprati van. Pa da ići ima. Neće ovo raditi. Neće. Pa to odmah puče. Čekaj. Evo. Kako se ovo kablovi oblavi. Čitam kablovi. Vidi. O, to. Dobro. Ništa. Čekaj. Evo. Puče. Puče još. Puče. Ništa. Puče. Puče. Oj. Što ovo neće dobro? Aha. I sad uključi to da bi nabao. I on ti je. Šta je? A, još ti je. Oj, ova. Kina mi još što ne znam. Da. Oj, ne. Nazvala sam ovdje. Mogaš pomijeti malo. Oj. Puče se. Joj, šta ću sad? Ne. Ovo neće dole. Ništa ne radi. Ništa. Šta ovo ne radi? Već. Šta ovo, šta mene spukati? Čim ja zakasnije na posao, ja moram uvijek. Da bi ja radio ovo, ja moram raditi ovo nešto. Ovdje mi je večera neke šest spati. To ja znam, a ovo znam. Ne radi, čim je skije. Kada ja to napišem, mada je boss. Čim se ja to radio, to je izbos. Ja se radio tako. Eto kasnije. Šta ćeš? Evo, popravio sam ja. Ja? Dobro, ajde. Ne, šta diraš ti? Bježi odavde. Alo, ba bježi mi iz kadra. Ništa. Bježi iz kadra, šta radiš ti, ba bježi. Bježi iz kadra, bježi tamo, ba. Bježi. Bježi, bolan.